je Stojko voleo, znaš, onda će novine da udare, onda se vatam sa ove žene što je i na drndaljku i na predaljku, nemoj to, znači, samo kožnu bolicu. Znači, javljam se ovako, napiši, javljam se iz kožnu bolicu, zaduženu za razna ošurenja, opisanje i osmuđenja. Jer sam ja, i javljam se pomoću Alabić Pantu, to si ti, koji je srećom oštećen samo po glavu, pa može da piše dok je meni malo kao osmuđena ruka. Pa ja ne mogu da pišem i da me ne olajavaju ovi da sam ja nepismen, pa Panta piše umesto mene. Ja i da sam nepismen, to mi ne sveta da budem predsednik. Ja sam nepismen, ali ja umem da diktiram. A to je važno. Dakle, javljam se pomoću Alabić Pante. Pazi ovo. Javljam se, nije na vreme. Od detinjstva sam naklonjen, lično naklonjen na kožne bolesti, što ima dokazano i zapisato u moju zdravstvenu knjižicu. Jer je mene kao dete ujeo opet. Pa sam se ja osao s nekom koprivnjaču, to je bilo gusto. To je bilo retko gusto. Ujeo me opet. A sad ja sa ovo odstojanje, ja mogu da kažem, Unio, fala Obadu. Fala Obadu što me je ujeo, zato što sam, da me nije ujeo, ja nikad ne bi video gde leže problemi u ovu našu državu. I šta znači za našu državu ta strana ulaganja? Ja sam još kao dete, to drugi ovaj red napiši, ja sam još kao dete, drago, Unio, rođen u Turniće. Turniće, to neće da nađe na mapu, napiši. Nema na Turniće, nema na mapu, to nema puta tamo. A to je između Lonjevci i Kalci, tu između. I tu se Turniće. A zašto, ja napominjem Turniće? Zašto napominjem? Zato što Turnići imaju najopasniji obadi u Evropsku uniju. Kad te Turnički obad ujede, to je ujed. Tu nemojte. Turnički obad je ušao u pesmu, narodnu pesmu. Doduše, bezobraznu narodnu pesmu, ali narodnu pesmu. Koja glasi, neću celu pesmu, samo prvi stihor. Kad kobilu istera iz lada, kolka li su muda u obada?